70-ih godina započela je muzičku karijeru da bi već sljedeće decenije postala jedan od najistaknutijih pevača na domaćoj estradi. Nešto starije generacije pamte je i po pojavljivanju u trećem delu kultnog filma Tesna koža, u kojoj je otpevala svoj veliki hit Lijte kiše. Kada je stopirala sa muzičkom karijerom, postala je jedan od najjačih reality igrača. Danas slušamo ispovijest Zorice Marković, koja nam je otkrila istinu o odnosu koji su imali bivša zadrugarka Sandra Rešić i njen pokojni otac Nino Rešić. A usput se osvrnula i na tračeve da u svojoj kafani redovno ne isplaćuje muzičare. A mi smo se sretali na nastupima jako često. U to vreme on imao hit te tvoje oči i dođe mi da kažem zvukom pameti, ja snimam zvukole, pa su nas nekako menadžeri uvek spajali u toj grupi dvoje, troje, četvro pevača, ja bi imali smo turneje, onda na drugim, kako mi to kažemo, tezgama, jel, nastupima, ove druge vrste svadbe, veselja i tako, zabave i to, onda na snimanjima smo se sretali. I uvek mi je bio drag, uvek je bio prema meni, ne znam, mislim, kao da se znamo 1000 godina. Ali to je, naše druženje je totalno bilo aseksualno, mislim. Jednostavno, kad god je bilo prostora nekako da se družimo kroz ove nastupe ili, ne znam što, ili nađemo se negde, da sedimo, da blejimo, nije bitno, uvek je mimo bio je s nekim u vezi. I njega su žene obožavale, on je bio lep čovjek, lep i popularan. To ništa nije novo, ni on prvi, ni posljednji koga žene startuju. Kao se naše popularne ličnosti, pogotovo kad su dobri frajeri, on je bio top. Ono što ja znam da je trajalo, to je trajalo sa Sandrom brak, gdje sam pevala svadbu, gdje smo bili prisutni, gdje sam upoznala i brata i majku. Jagodin je pravio svadbu gdje su bile mnoge kolege, gdje smo se lepo proveli, lepo družili. Znam i kad je dobio ćerkicu koja je prelepa. Znam za vezu sa Jasnom, bivšom ženom šerifa Konjevića. Znam za vezu sa Vesnom, to su veze koje su trajale dugo. A ovo što je sve usput kreslo, ne znam, nisam im držala sveću, brate. Stvarno ne znam. Znam da je tu bila velika ljubav između šerifa i Jasne, šta se tu desilo, stvarno ne znam. U to vreme se mi nismo družili i nismo se ni viđali. Pročitala sam u novinama i to je sve. Čak u to vreme Nino i ja se nismo ni družili ni viđali. On nije bio uopšte u Srbiji, bio je negde drugde. I za tu priču ne znam. Ali, naprimjer, spominjao je stalno tu Sarinu, sa tom starom njegovom venčanom ženom, ćerkicu, Rešićku nikada nije spominjao, meni tu nešto neštima i nema opravdanje, ja sam to rekla javno i reći ću opet, pa nije, on u Sibiru sahranjen, ne može da stigneš osu na sahranu, mislim. To ja kao sa strane neko, šta god postao ga i ona i bilo ko rekao, to je meni nedopustivo i neoprostivo. Kako da ne stigneš, mislim, ne razumem. A šta mi, a kako su bile neke priče o tome kakav su oni odnosi? Mislim, imali što ti kažeš? Ja kažem, on nikad nije spominjao ni jedno, ni drugo, ni Rešićku, ni njenu majku. Ni majku. Nikada. Zašto, ne znam. Nikada. On je radio kod Kruševca drugo, dugo je zvao se restoran Plavi. Tad je radio dugo. Mi smo išli svi odavde da ga slušamo, ono. Bio je jako interesantan i mnogo dobro je radio i pevao. Pokupimo se muzičari i pevači. I ako smo tu negde u blizini, imamo tezgu, pa posle toga svratimo. Oni su radili dugo u noć. Ali on njih dve nikada nije spominjao. Nikada. Da bilo šta kaže. Drugo, ona meni ne liči na oca, ja ne znam pojma. To mi nešto nije jasno. Mada su me posle govarali te ne plaćam, te ne dajem honorare, mislim za muzičare i za radne pevače, ne za zvezde. Zvezde su plaćene, uvijek bile adekvatno, kao i na svim drugim mestima. Međutim, pričali su neke, eto tako, ali ne shvataju, ljudi žive površno. Znaš, mislim,
prvo i osnovno obezbedim prostor, da li rentam ili uložim, naravno, u svaki prostor. Drugo, u moje uloženo ime koje stavljam ispred svih tih ljudi, a samo je kroz lepezu prošao preko 900.000 ljudi. Znači, velika odgovornost. I za dobro i za loše ja sam odgovorna. Sva sreća, bilo je više dobrih stvari, a jako malo loših. Pa onda dam reklamu, pa onda ljudi uglavnom dolaze kad kolege moje zvezde ne gostuju, dolaze zbog mene. Onda sam ja imala skoro svako veče solistički koncert. A oni su nosili po 500, po 600, 700, 800, 1000, 300 evra, njih 8, 9 u bendu. Pa šta treba još da ih platim? Mislim, ja sam htela i plaćala sam u početku. Međutim, kad su krenuli nenormalan bakšiš da nose kući, oni su sami rekli, pa stvarno nema smisla. I hvala im za to, ali nisu trebali neki da okriću priču da ja ne plaćam, zato što jednostavno, evo, ovo sve košta, što sam rekla. Ali da oni pune salu, da dovedu makar 5 stolova, bilo ko od njih, pa u redu. Mislim, nisu svi, ali bilo je tako, nekih baksuza uvek se nađe, u svakom žitu imaš kukolja, bez obzira. Ali meni je drago, mnogi su napravili kuće, mnogi su pokupovali automobile, uspeli u životu, sredili svoje živote maksimalno i to je meni jako drago, jako drago. Srećno sam, naravno, radili su i zaradili. Mislim, radili smo, baš je krva posao, ginuli smo, ali smo uspeli. I mislim da sam vratila Narodnu muziku u Beograd. U to vreme kad sam ja počela, bili su neke tamburice, akustika, klavijatura, pevač, pevačica. Mi smo uvek imali u fulu 8 ljudi. To onako baš je bilo prženje narodnjački. I vratila sam i mnoge hitove kolega. Ste tu samo pevali narodnjaci. E onda se potvaralo, ne znam, 35-40 kafana. Posle toga, neko je opstao, neko je odmah zatvorio. Znaš, ono, bilo je i oni koji, ono, videla žaba da se konji kuju, pa digla noge, oči i ona, znaš. Nije to baš tako, krvav je to posao. Obezbeđenje, normalno, vodili su strogo računa, nije se onda se unosi ni to oružje, ja nikoga nisam videla da šmrče, ni od gostiju, ni od kolega. Onda su poslali su nam i normalne kontrole i raciju i sve. Nikada, za svih 12 godina, nikada niko ništa nije našao. Ja sam ponosna na to. A šta oni rade pre ili posle, ja, to mene ne zanima. Kod mene toga nije bilo, niti sam videla, niti bilo stvarno koga od kolega. Na primjer, evo, malo pre kad sam htjela da kažem o tim kolegama koji su nastupali, sećam se, Đani je pevao u Perperu u Novu godinu i bilo je dobro, ali kapacitet ljudi je manji bio od interesovanja. I mi smo sad isplatili sve, bio je Srećko Krečar sa svojim orkestrom, bio je Đani, jako se dobro prošlo, sve je bilo ok, ali on je video da mi tu nismo imali neku zaradu, onda je... Ko konkretno? Đani. Onda kada je sve to završeno, on je rekao, kad smo se pozdravili i kada smo ga isplatili, rekao je, biraj četvrtak koji ću da dođem. I došao i nije naplatio. Jedini on. I stvarno, mislim, vidi, neće niko da propadne za jedan dan, niti on, niti mi da se obogatimo. Ali taj gest, samo može on zaista i... Ja to pamtim i ostat ću mu uvek zahvalna, jer to nisam doživjela, nisam čula da je neko radio. I svaka mu čast, ali to je familija.